našao Glistu. Ako nisi znali, Glista je odličan izbor u situaciji preživljavanja. Sadrži dosta proteina, minerala i gvožđa. Tako da to je to. Evo, ja nisam oprao. Vidite, to je prava glista, pomera se. Ima još ovog peska na njoj. Mislio ja ću da je pojedem ovako. Inače, glistu možete i ovako da je pojedete živu, ali je pametnije da je prvo skuvate da bi izbacile sav ovaj pesak. To je to. Živjeli? Osjećaš ovaj pesak? To je to.